Dobar dan ljudi, dobrodošli u jedan klip, ja sam Nikola. Ja ću danas vam pokažem tutorial kako igrati multiplayer u Minecraft Pocket Edition. Mnogo je lako. Po jedan treba da se pokonektujete na istu mrežu, skroz ono istu. Da naravno imate jednog druga ili neki drugi telefon. Da budete ista verzija, isti alpha build. To je znači obavezno mnogo, ne možete tako da igrate, ako nije isto to. I to je to, znači telefon nije bitan i sve to. Ajde sada krenemo. Znači ovo je moj drugi telefon, ne mogu da koristim zato što slabije mnogo. Znači ako, na primjer, uđemo u bilo koji svet, ovaj mogu da izbrišem, evo. Mogu i na flat, evo. Izbacit će mi na mom drugom telefonu. Kako obadam bre. Dobro. Znači izbacit će mi njegovo ime. Samo što smo isti imena. Izbacit će mi njegovo ime i ja tu kliknem i ja uđem. Znači mnogo je jednostavno. Na primjer pigmen. Dobro, znači nema to veze. To je to što se tiče ovog tutoriala. Hvala što ste gledali ovaj video. Vidimo se vrlo uskoro. Ćao!